Dobro smo oprali 3 kg zrelih, mekših kajsija i sada ćemo svakoj kajsiji odstraniti košticu i ako ima neku nečistoću ili neki pokvareni deo dodatno nožem, na primjer kao ova. Kajsije odmah stavljamo u lonac u kojem će se kuvati. Pošto poslažemo prvi red kajsija, posipamo ih šećerom. Na 3 kg kajsija ide 1 kg šećera. Možete da stavite više, a i manje, zavisno koliko slatko volite. Nastavljamo ovako da ređamo red kajsija, red šećera, sve dok ne utrošimo i šećer i kajsije. Na kraju sve posipamo sa preostalim šećerom, pokrivamo krpom i ostavljamo da odstoji 4 do 5 sati, a najbolje bi bilo preko noći. Kada nam kajsije odstoje i puste sok, dobro ih promešamo. Stavili smo na srednju vatru da se kuva i sada čekamo da provri. A dok čekamo da provri, povremeno promešamo. Pošto nam je provrilo, skidamo penu. A u komentare možete da mi napišete na koji način vi pripremate pekmez od kajsija. Pošto ću kuvati još, možda isprobam i neki vaš receptić. Nakon 30 minuta smanjila sam vatru kako mi ne bi zagorelo i sada ću nastaviti kuvanje još nekih 30 minuta, a za to vreme pripremit ću tegle. Nakon sat vremena pekmez naš izgleda ovako i skoro je gotov. Ukoliko ne želite ove komadiće voća, slobodno uzmite štapni mikser i prođite kroz pekmez. To bi trebalo da je to. Promešajte, pogledajte. Vidite kako on fino svuda ujednačen. I ostavljamo ga sad da se kuva još jedno 5 do 10 minuta. A tamo ćemo mi za to vreme sterilisati tegle. Redno smo zagreli na 100 stepeni i nosimo nekoliko tegli zajedno sa poklopcima, po mogućstvu da su novi, ukoliko nisu, da ovde budu potpuno celi, 5 do 10 minuta u rernu. Tegle smo izvadili iz rerne, a pekmez skinuli sa šporeta i sada vreo pekmez sipamo u vrele tegle. Čim napunimo tegle, odmah ih zatvaramo poklopcima. Pazite, sve je još vrelo. Uz pomoć krpe još dodatno zategnete. Vrele su ove tegle, pa držite krpom. Sad svaku ovu teglu okrenemo naopako. Ostavljamo ovako da odstoji 5 do 10 minuta, pa ih onda obrnemo. I to je to. Ostavimo, čuvamo na suvom i hladnom mestu, bez konzervansa i bilo čega. Ovu neću okretati, odmah ću je koristiti.